kabeluti. Ma da, vrate. Tako da ljudi tri čuke nemaju. Ljudi tri čuke nemaju. Šta doktor Mirulj misli o Cerskoj bitki i ribici? Šta je tu zapravo među svim tim informacijama istina? Pa nema šta istina, prijatelju. Velika bitka, veliki junaci, pružili otpor svetskoj sili, pobedili. Odnos je bio... Pa ne znam sad tačne podatke koliko je bio odnos, ali bio odnos neravnopravan, ali kad se miševi bore protiv lava, nemaju šanse.